posvetila, uvek na sve sam pazila, sama se sebi divila. Htela bi svaka da bude moja, da bi htela isprotne odolnica. Nešto ko hitno ne uradimo, možemo da... Da tebe ću uvek ja protivati od vetrova, svežih vetrova, da bih te god obišla, bila najprimetnija. Nikad do sumnja, pažljivo sam postupala.